Čekaj, je li to tastatura, mislim ovi tastatura kao model... Pa ne, nego kao kad ideš sa onom, brate, glavicom i kupiš one, brate, ono, po onome... Dakle, nacrtane kao neka kocka, imaš onako kockice male unutra. Da, ali pričamo o ovim znakovima. Pogodio sam žuto, sad kapiram na osnovu tog zelenog možda, ti to... Vidi ja tebi nešto kažem, meni uopšte nije jasno kako funkcioniš ovaj Simon Says. Dobro. Čisto da znaš. Brate, ja sam stisnuo pres, brate, ono svetli crveno. Ja sam morao nešto preduzeti. Dobro, skratio si vam vreme za pola, a? Brate, ja ne znam čemu... Pozelenilo je pres! Pozelenilo je pres! U petoj koloni, znači ako gledamo kolona, 6. red. 5. red. U 6. koloni 5. red. Skroz do ivice. Dobro, rekla si 5, okej, rekla si 5-6, dobre, nema veze. Samo trpeli crveno, da trpeli pa ga nema ništa pa... Jel ima plavo, brate? Ima plavo. Aj klikni plavo. Nije plavo, mogu ja napamet, ako hoćeš napamet, mogu ja žuto i pukle bomba. Neško... Meni će trebati vreme da se snađemo u ovom kuću. Znam. Idemo ovako. Okej. Ništa, ajde da ostanemo na tom lavirintu, ali hoćeš? Ajde. Jel može? Ovako. Dakle, meni su zaokruženi ovi 3. kolona, 2. red. I uopšte ne zovemo onda istu kolonu i red odmah. Znači kolona, jel tako? Red. A ja, meni ovo kolona, ovo red. Aha, dobro. Ajde onda ovako. Dobro. Dobro, ajde. Okej, red 2, 3. kolona. A? Jel pričaš nešto? Jel te čujem? Našla sam. Dobro, znači red 2, 3. kolona. Ovo je red 5, 1. kolona. To je to, našla. Dobro, okej. Beli kvadrat mi je... Ja s ovim redovima i kolonama boli me glava, ne mogu da se skapiram. Znači, u istoj ravni gde je ovo u prvom redu, samo 4. Dobro. 4. pozicija. Znači odmah pored tog... 2 polja desno od tog zaokruženog mi je beli kvadrat. Dobro. Izvini, 3 polja desno. Znači do ivice. Ne. Od prve... Čekaj, šta ti je red? Red ti je ovo. Ja sam lud, potpuno sam lud. Okej, slušaj ovako. Beli kvadrat se nalazi u 4. koloni, Dobro. u 4. redu. Dobro, okej. A crveni trougao je 2 mesta ka desno. I ti sad treba da me navodiš. Znači do ivice. Do ivice, da. Ajmo, idi gore. Ne znam kako. Aha, čekaj, neću ni da imaš gore. strelice gore dole. Aha, okej, idem gore, udario sam u zid. Kako, bre? Jer da idem desno ili gore? Znači od tog mesta gde sam ja shvatila da si ti, ideš Dobro. jedno gore pa jedno desno. Ne mogu da idem gore. Stvarno? Pa ajde onda idi dole. Dobro, Levo. dobro. A? Ne čujem te. Ne mogu ja ovo, ne može tu da se prođe. Nema tu Vratio prolaz. sam se. Ajmo još jednom. Ajmo još jednom da ti objasnim gde mi se nalaze krugovi. Dakle, ali bi možda bilo lakše da podelimo kao šahovsku tablu. Pa to i ja sad razmišljam, ali kako nam beše idu, kako su brojevi i slova? Znači, gore neka budu brojevi, a sa strane neka budu slova. Dobro. Jel može? Znači, B3. Znači, Sa strane su... A, B, V. A, B, C, D, A, B, C, D, G, H. Ok, ajde. Znači, B3. Ok. I ovaj je A, B, C, D, G, 1. Dobro, to sam našla, Dobro. da. Znači, kvadrat mi je na... šta sam rekao kako ide? 1, 2, 3, 4, a ovo je A, B, C, D, G, 4. Dobro, našla. Dobro. A trougao je na
šestici G6. G... Znači 2 mesta desno od... Aha! Čekaj, znači G6. Ok, ajmo dole, Dobro, levo, dobro, gore, dobro, gore, dobro, desno, dobro, gore, dobro, desno, dobro, gore, dobro, gore, dobro, desno, dobro, dole, da, dole, dobro, dole, dobro, dole. dobro, to je to. Imamo 12 sekundi, ali ajde, probamo žice. Nema veze. Meni se isključuju monitor. Ne znam kako. Jel se vratio? Dobro, bomba je eksplodirala. Dobro da smo ukapirali što treba da radimo. Dobro, idemo. Ne. Retry. Katastrofa, A ne, a čekaj. A sad, ti sad kad razumeš, ti smisli, ali slušaj, kreće bomba. Krenula bomba, slušaj, nemamo, Hoćemo. brate, žice nigde, brate. Ao, gotovo. A hoćeš da odmah eksplodira da krenemo na ovaj? Traži dve žice, kad imamo. Eksplodiralo je! Znači. Dobro, ajde, evo idemo, ajde. Evo, Ajde. pali se tajmer. Ajde, možemo mi to. Imamo ove simbole. Imam paragraf, imam G u T, imam malo B i smiley koji se plezi. Dobro, ide B. B, Paragraf. paragraf, J, T. G, T, dobro. Imam žice. 1, 2, 3, 4, 5, 6 žica. Dobro. Jel ima žutih? Nema. Dobro, ako nema, posljednja cifra se... da, moraš da mi kažeš to serijski. 1 je posljednja cifra od serijskog broja. Znači, ako nema žutih, a posljednja cifra je neparan broj, iseci treću. 1, 2, 3, iseku. Imam ovo sa rečima sad, što smo sad rešili. Aha. Imam lead. L-E-A-D. Lead. Dole desno. Dole desno je left, znači na left mi samo priča i... Hoću samo da ga nađem. Aha, kreće. Right, left, first, no, Čekaj, imam mid. first. Ne, šta? Šta? Mnogo sam se izdarirao sada. je bilo? Pogrešili su. Aj opet, imamo ok. Desno gore. Desno gore, U-H-H-H. Dobro, slušaj. Ready, Dobro, nothing, imam nothing, čekaj. Dobro, ajmo dalje. ajde. Blank, znači ništa. To je blank, znači nemaš ništa. Ne piše ništa ili Ne, piše blank? ne, piše blank, ali to ti je vjerojatno ono što je... Ne, zato što imam i prazno, ima i kad piše A, blank. piše blank, Da. izvini. Ako piše blank, to ti je desno sredina. Desno sredina, dobro. Dan, D ono je. Ili ti ne do, done. Ili done, što se kaže. Done, Da. ne do, da. Slušaj. Her, huh. Huh ili Ne, huh. Huh, dobro. Kliknuo Da. sam, dobro. Ajde. Red. Red kao crveno. Crveno, red, da. Sredina desno. Koja je sredina desna? Aha, ništa. Ready. Slušaj. Yes, okay, what, Čekaj, je li okej sa... Je li OK ili OKY? AY. To je to. Ostao nam Simon Says. Jednu grešku Čekaj, imamo. Svetli zeleno. ali znaš šta samo ja mogu da pitam? Ajde sad malo brainstorming da padne. Ajde. Koliko imamo vremena? 2 minuta, ali ubrzano teče zbog jedne greške. Moja greška. Ne, ali znaš šta meni samo nije jasno? Šta? Da li ti konstantno ponavljaš to što treperi ili to treperi nevezano za sekvencu nakon toga? Znači, Pa- vidiš šta kažeš. Originalno dugme će uvek treperati praćeno sledećim dugmetom. Ponovi sekvencu pravilnim redosledom koristići se tablicom. Pa kapiram da odmah ignorišemo to zeleno, ne znam. Ajde da ga ignorišemo, samo ga prvi put pritisnemo Samo i to je prvi to. put, da. Ajde. Šta si rekao? Treperi? Jedna greška zeleno. Je li ima samoglasnik? 418 ZV nema. Zeleno jedna greška, izvini. Da, To? Znači pritisni žuto. pritisnuo sam žuto, dobro. I sad mi svetli zeleno pa žuto. Ajde ponovi. Šta da ponovim? A zeleno pa žuto. Da kliknem zeleno pa žuto, jesi Da. sigurna ti u to? Ajde. Ne. Digli smo se u vazduh. A ne kapiram bre. Ajde, ja ću da, znači, kad dođemo do ovoga, ja treba da pišem šta sam... Ti broj, a ja poziciju. Može? Ajde. Ajde. Ok, krenuli smo.
Ali nemamo isto, nemamo taj modul sada. Imamo žice. Imamo imamo ove naše brojeve. Daj žice, ajde. Ajde, daj Koliko žice. žice? 2, 4, 6 žice. Dobro, jel nema žute žice? Nema žute žice. Jel posljednja cifra serijskog broja neparna? Posljednja cifra serijskog broja, samo da ga nađem. Jeste. Reci treću žicu. Okej. Ajmo Ajmo slovo. Ajmo slovo. Neko slovo i ćirilično veliko sa nečim iznad. Okej, vidim. B. Dobro. B ono pisano. Da. Euro, naopak. Okej. I tegić. Kao od slagalice deo. Ne, bukvalno ima neku kosu crtu i znak jednako preko njega. Kao teg izgleda mali. Da, okej. Kao puzla, može prođe kao puzla, da. P pisano. Dobro. Euro, puzla i. Okej, imamo sada romb, svetleći. Nisam obratio pažnju šta svetli zeleno. Svetli zeleno, reci mi samoglasnik, ima nema. Samoglasnik... Ima. Ima samoglasnik? Da. Svetli zeleno? Svetli zeleno. Pritisni žuto. Dobro. 2 pod zeleno. Žuto. Dva pod zeleno, žuto. Žuto, zeleno. Zeleno, žuto. Žuto, zeleno. Kako će ovo dobro da zvuči? Okej, gotovo je ovo. Pojavio se nov modul. Imam gore polje blank i ispod 6 reči. Press what... Ajde. Okej, samo moraš mi reći, čekaj, pročite što piše na vrhu ekrana modula i pomoću slike iz... Koristeći natpis sa dugmeta. Blank. B-L-A-N-K. Blank, dobro. Koje dugme da pritisnuš, okej. Ali ti treba šta imam napisano? Ček. Blank, pritisni... Nađem, blank je... desna strana drugo dugme. Nije. Hold on. Hold on je sad piše. Da. Još 2.20. Hold on. Samo sekund da pročitam još jednom da ne grešim nešto. Sjećam nam prve listu iz drugog koraka da gledio koje... iz drugog koraka. Ček. Čekaj, ti piše dole nešto? Da, imam reči dole. Okej, šta si mi rekao gore da je? Hold on. 2 minuta. Dobro. Hold on i ajde... govori mi reči. S leva na desno, wait, left, prva kolona, middle, what, druga kolona, nothing, ok, treća kolona. Reci mi šta ti piše dole desno skroz? Ok. Minut 20. Pritisni middle. Ok, prošli smo prvo, ajde dalje. Šta se piše? Minut 10 sekundi, da znaš, lead, lead. Dobro, reci mi lead. Da. Opet dole desno, šta ti piše? Jel imaš, šta imaš još? Imam like, hold, your, done, you, Your, you are ili your? U, r i u. U, r. Ajde još jedno, 37 sekundi. Ajde. You are. You are, dole desno. Dole desno skroz je next. Next, gdje je next? Ajde, svojit ću. Gdje je next? Evo ga, šta imaš? Ili imaš what? Znak pitanja. Ne, imam imaš huh. Imam. Ne, imam Može i to. Tako je! Ma tako je! Defaj bombe, svojkane! Okej, idemo retry. Izlazi bomba. Hoćeš odmah da idemo na ovo ako ima lavirint, a? Ajmo ako ima lavirint, samo da vidim da li ima. Ima, okej. Idemo ovako, znači A5. A5. Našla? Znači to je... Jesi našla? Nemam u A... I našla. Dobro. A ovo je G3.
Jeste, našla sam. Okej. Beli kvadrat mi je odmah iznad G3, znači Aha, okej. B3 mi je, Dobro. da, a crveni trougao mi je B5. B5, okej. Ajmo, Ajmo. ajmo. Desno, Dobro, gore, dobro, gore, dobro. desno. Tako je, vrlo brzo i jednostavno. Idemo žice. Joj, ajde. Ajmo. Čekaj, ja Ništa nikad... sad treba da čitaš, da, čitaj od početka, čitaj i prvi uslov. Prvo moraš da mi kažeš koliko žica imaš. Imam 1, 2, 3, 4, 6. 6. Da li imaš žute žice? Imam jednu žutu žicu. Dobro, ako ima jedna žuta žica, ima više od jedne bele. Dobro, jeste. Reci četvrtu. Okej, rešeno. Idemo hieroglifi. Hieroglifi. Našla. Dobro, dakle imamo onaj svećnjak. Znači sve tražiš, moraju da budu u istoj koloni. Znači nađi svećnjak prvo. Naći ćeš ga na nekoliko različitih mesta. Našla svećnjak. Okej. I sad treba da nađeš ovaj drugi simbol, pa da vidiš u kojoj koloni je zajedno sa svećnjakom. Ono Đ, B, ćirilično, ono nešto. Okej. Zatim obrnuto latinično P. Kao Za parking, znak samo na drugu stranu. Znam. Okej. I trojka koja dole ima neku zmiju. Dobro, đavo trojka. Idemo, ništa redosled mi govoriš. Od gore ka dole. Od gore ka dole, da. Okej. Đ, B. Dobro. Obrnuto P. Dobro i ovo, tačno. Okej, imamo još ono sa onim kvadratima, odnosno pravougonicima, gdje imamo jedan centralni i dole imam brojeve 3, 2, 1, 4. Imala si ti to jednom, objašnjavao sam ti. Samo nađi to. Samo nađi to, ne znam kako se zove. Evo ga, našla sam. Okej, ja u centralnom ovom imam broj 2. Ja sad nisam siguran šta to znači. A znači ako je 2... Možda to tebi znači drugi nivo tu, ja nisam siguran. Da, sad ćemo vidimo, čekaj. Ajde... I imam raspored 3, 2, 1, 4. Sad ja ne znam da li smijem da kliknem na tu trojku. Čekaj, ne. Znači ovako, ako ti... Pravo dugme... Ne... Resetuje model, dobro. Pozicije dugmedi brojiš od... Znači ovako, ako je 2... Prva je trojka. Ako je 3, pritisni dugme na trećoj poziciji. Nije greška, ubrzalo se vreme. Da, sad imam 1, 2, 3, 4. Dobro, ali... Ne, ajde računaj da mi je dvojka. Dobro, ako je 2, glavno. Dobro. Ako je 2, pritisni dugme koje se nalazi na istoj poziciji kao dugme koje si pritisni... Ne. Ako je 2, pritisni dugme na drugoj poziciji. Tačno. Dalje. Sad mi je kec. Ako je 1, pritisni dugme označeno sa 4. Dobro, tačno. Ajmo dalje. Sad sam skapirao kako funkcioniše, okej. Četvorka. Ako je 4, pritisni dugme označeno sa 4. Dobro, tačno. Treće. 3. Ako je 3, pritisni dugme koje se nalazi na istoj poziciji kao dugme koji si pritisnio na nivou 2. Dobro, setio sam se, ne znam kako. 1. Ako je 1, pritisni dugme sa istom oznakom kao dugme koje si pritisnuo na nivou 1. Nisi valjda? Ne znam, imam 20 sekundi, moram da odlučim. Jel se sjećaš šta sam pritisnuo na kec? Ja mislim da ti je bilo drugo. Ne, treba broj da bude. A ja mislim da je bilo... Tako je bre, tako je, rešili smo. Stavi tamo ovo da smo rešili da vidimo kako nam je prolazno vreme, idemo dalje. Slušaj, ide opet bomba. Daj žice, to nam dobro ide. To smo doktorirali. Evo, brate, vidi ovako. Znaš da možda i ovdje nema žica. Ima žica. Pazi ovako, žice, znači žuta, pa 3 crvene. Koliko ima? 6 komada. 6 komada, dobro. Žuta, 3 crvene, plava, žuta. Ima samo jedno. Jel ima crvena, brate? Ima 3 crvene, brate, moj to. Aj seci četvrtu žicu. 1, 2, 3, 4. Dara, isečeno, ja mislim da pričaš na pamet opet. Gledaj samo, ajmo opet ovo malo preko svete, sveti mi plavo. Znači imam crveno, plavo, žuto i zeleno.
Ček, dobro, crveno, Kao plavo. onako u rombu, 4. Da. I ko je svetli, Svetli plavo, svetluckana tipa na 3 sekunde. Samo plavo. Plavo treperi, aj klikni crveno. Jel dobro? Ne znam. I to šta? Pa ne znam. Jeste, vratno. Svetli sad 2 put plavo. Povodiš sekvencu, ona će se produžiti sve dok ne bude potpuno isključena. Znači, Dobro. 2 put plavo. 2 put svetli plavo sad, da. Plavo. Aj klikni... Uf. A ja nisam ni čitao da li ona ima... Ili ima sam oglasnik, grad? Čekaj da vidim. Pa nema, mislim, pogodili smo da... Nema. Ima U. Ima, ja... Aj, znači plavo treperi, aj klikni... Klikni si crveno, ali tako? Da, klikni sam crveno. Aj klikni 2 put crveno. Jer jesno? Sveti sad 3 put plavo, najjače, aj dalje. Ajki, to je dobro si, bravo, doktore. I šta sad? Sveti 3 put plavo, da, 3 put plavo sveti. 3 put crveno stavi onda. Sad sveti 3 put plavo i jednom crveno. Znači, čekaj. Koja je zadnja boja, izvini? I onda crveno. Jednom crveno, da, 3 put plavo i jednom crveno. Znači moraš 3 put crveno da klikneš i onda jednom plavo. 1, 2, 3... Dobro. Ima još. Sad svetli 3 put plavo, jednom crveno, jednom plavo. Znači onda 3 put crveno, jednom plavo, jednom crveno. Da. Ne, 3 put plavo, To ti treba da klikneš. 3 put crveno klikni, jednom plavo, još jednom crveno. Dobro. 1, 2, 3, ovo. To je to, rešili smo, gotovo, idemo dalje. Okej, Znači idemo sad nešto, kao piše mi dare, neka igrica. I dole ima kao your like done user, ima kao 6 nekih kamenih stvari koje treba da stisnem, a gore piše dare kao prva reč. Sekund, čekaj. Neka nova igra, nikad nisam imao ovo da znaš. Dobro, dare. Zato trebam da stisnem kao redosled kojim ovo ide ili šta već. Dare. Tražim, brate, ne vidim ga. Dare... Treba da napravimo, imamo ovako your, done, sure, like, you. Znači your, like, done, you, sure, ur. Jel ima neki display, kao neki šta? Ima display, na display piše dare. Okej. I piše ono tekst, onako 6 tekstova. Da, 6 tekstova, da. Dobro, okej. Minus 50 imamo još, mora se požuriti. Dobro, proći šta piše na vrhu ekrana? Šta piše na vrhu ekrana? Dare, kao... Dobro, iz prvog koraka odredi koje dugme, da čitaš, čekaj. Iz prvog koraka odredi koje dugme... Your, like, done, you, sure i ur. Izvini, sekund, dare, da nađem dare, izvini. Moraš malo se ubrzaš. Znam, brad. Your, like, done, you, sure i kao ura na kraju. Dare piše. Dare piše na vrhu? Da. Kao dare... Aha, dare kao oni ili kao dare kao... Aha, oni. Dare kao... Dobro. Tamo. Ne znam. Koji si napisao? Aj klikni... A čekaj, to ima više. Imamo 6 komada. Your, like, done, you, sure, ura. Ajde, samo razmišljaj, imamo vremena još uvijek, ajde. Ajde klikni šesticu, znači ono 1, 2, 3, 4, 5, 6, klikni šesticu. Nije. Sad više nemam ništa, sam you are, you i kao r, e, u fazonu you are. Na displeju mi piše you are. You are, dobro. You are. Ajde klikni šesticu opet. Nije, ima piše. Sad ću ja da kliknem blank. Jel šestica, jesi kliknuo šesticu? Da, nije. I nije bilo. Sad piše blank, kao blank, u fazonu. Prođe se piše na vrhu, znam. A, druže, pukla bomba, veruj mi, ne mogu te čekam, ono. Ajde ovako, slušaj sad ovo. Zarad dogovora i svega, skrenut ću opet bombu i odmah ćemo krenemo u Simon Says. Ajde. Da probamo to što pre da rešimo jer ovo ostalo nam ide. Ajde. Pritisak, ajde. Nemamo sada Simon Says. Nemamo života. Moraju puknemo 2 bombe zbog njega. Imam simbole. Ajde, slušam. Prazna zvezda, lambda, opera i ono nedovršeno 3. Ajde, opera ide prva. Dobro. Nedovršeno 3, lambda pa zvezda. Lambda pa zvezda. Imam žice. 1, 2, 3, 4, 5, 6 žica. Imaš žute? Imam jednu.
Ali imaš bele? Imam 2 bele. Koliko? 2. Iseci 4. žicu. 1, 2, 3, 4, isekao sam. Imam lavirint. Samo da ga nađem, izvinjavam se. Lavirint je sa isti onaj. Sa 2 u prvoj koloni, znači 1. i 4. I vodim te dokle, gde je trougao? Ali ja sam, trougao je u drugom redu, poslednja kolona. Znači do kraja skroz desno, pa jedno dole. Da. A ja sam u istom tom redu, samo na početku, skroz levo. Znači ja sam u istom redu gde je trougao, samo skroz levo. I šta ja radim? Ti mene navodiš do trougla, da. Ajde. Jedno gore. Dobro. Jedno desno. Dobro. Jedno dole. Dobro. Još jedno dole. Dobro. Idemo desno. Desno. Gore. Gore. Desno. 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 Desno, bravo. Imamo brojeve sad. Znači ja na ekranu imam broj 4. Imam ispod 4, 3, 2, 1. Odlično, našla sam. To je igra memorije. Da. Dobro, idemo da pročitamo. Memorija je krhka stvar kao i čitava tvoja okolina ako se ova bomba aktivira. Zajebam. Pritisni pravo dugme da bi napredovao do sledećeg nivoa. Uspešno završi sve nivoje da bi isključio modul. Netačno dugme resetuje modul nazad na prvi nivo. Pozicija dugme di brojiš od leve strane. Nivo 1. Ako je 1, pritisni dugme na drugoj. A šta si rekao, 4? 4, da. Dugme na 4. poziciji. Znači 4 je dugme na 4. poziciji. Tako je. Pritisnuo, dobro. Šta ti se sad pokazuje? Sad mi je broj 3. Ako je 3, pritisni dugme na prvoj poziciji. Čekaj. Sad, ovo nismo rešili i dogovorili, jer ovo je bukvalno memorija, a ja bih rado ovo zapisao da bi mogli da čitujemo, ali nema toga. Ne, čekaj. Zato što treba da zapamtim, jer će tipa 3. ili 4. biti koji ti je prvi bio... O, mama. Ovo je baš katastrofa. Broj 3 mi je. Slušaj, ponavljaću. Sad bio mi je broj 4 i pritisnuo sam broj 1. Znači broj 4 i pritisnuo sam broj 1. Napisala. Sada mi je broj 3. I ti treba, ako je 3, pritisni dugme na prvoj poziciji i šta se nalazi tu? 1. Znači, stisnuo sam 2 put po 1. Sad mi je 1 na ekranu. Sada ti je 1 na ekranu, evo piše me, nemoj se, pritisni dugme sa istom oznakom kao dugme koje si pritisnuo na nivou 2. Ti si pritisao keca. 1, da. Eto. Da, sad pritiskaš isto keca. Na kojoj to poziciji? Da, na prvoj. Sad imam broj 2. To je nivo 4, pritisni dugme na prvoj poziciji. Opet je 1, dobro. I 2 imam. Broj 2. Dobio si, znači nivo je 5, ti si dobio 2, ti treba da pritisneš dugme sa istom oznakom kao dugme koje si pritisnuo na nivou 2, znači opet kec. Opet kec, da. Tako je, bre. Reši, bre. Tako je, bre. Kaže smena. Zamena. Ajde, brate. Ja ništa ovo ne, znaš ti koliko će ovo sada bude teško? Znam. Znaš koliko će ovo sada bude teško, brate? This screen is for my eyes only, brate. Da, okej, ono, ne mogu da verujem, brate. Šta čitam ja ovdje sad? Modul, samo jedna od ovih kolona ispod sadrži sva 4 simbola tastature. Imamo ona slova, brate. To smo već radili. Dobro, ajde probamo ta slova. Dakle, treba mi u koloni da mi nađeš ista slova i da mi pročitaš od ozgo na dole ono što sam ti pričao. Znači, ta 4 koje ti imaš, ja moram da imam u jednoj koloni od ozgo na dole. Tako je. Ajde. Imaš veliko I pisano sa onim znakom nekim. Dobro, samo da ga nađem. Štampano, veliko štampano I, ne pisano. Da, znam na šta misliš, ali ne mogu da ga nađem ovdje, ja sam slep. Dobro, ima samo 3 modula, ajde. Možda. Dobro, našao sam ga. Imaš obrnuti euro. Dobro. Imaš pisano B. Dobro. I imaš onaj kao čirak za sveće, brate. Ili je šta je to, ksi? Da, sad, gdje ja ovdje, kako da ti sklopim ja sad od svega ovoga? Po redosledu od ozgo na dole. U jednoj koloni gdje se sva 4 nalaze. Dobro, ti imaš pisano B. Imam. Ajde, prvo to. Dobro. Euro. Dobro. Svećnjak. Dobro. I gas, Migzi. Hoćemo lampice ove što svetle. Romb. Ajde, romb, ajde. Treperi mi plavo. Treperi ti plavo. Plavo treperi. I samoglasnik, sam ja ti kažem. Ako serijski broj ne sadrži dobro.
Serijski broj ima samoglasnik. Dobro. Dobro. E sad. Uje, zaboravim se kako izgleda ova igrica. Ajde klikni, plavo ti treperi. Tako je. Ajde klikni crveno. Dobro. Sad je plavo, plavo, crveno. Plavo, crveno. A gde gledam dalju kombinaciju treperenja? Pa šta ti piše ispod plavog? Ispod, rekao si mi za plavo da je crveno, šta piše ispod crvenog? Zeleno. Znači idem... Ideš, trebalo bi crveno, crveno, zeleno. Crveno, zeleno, okej. Okej, imamo grešku. Imamo... Okej, imamo grešku, ajde. Imam plavo, crveno, sa greškom, imaš ono jednu grešku. Ima tu piše jedna greška, sad je drugačija kombinacija. Plavo, crveno, sa samoglasnikom. Krećemo iz početka sa jednom greškom. Ne, plavo, crveno, samo mi reci kombinaciju sa jednom greškom. Šta je ispod plavog, šta je ispod crvenog? Crveno treperi, jedna greška žuto, plavo treperi, jedna greška zeleno. Znači zeleno žuto. Znači zeleno žuto. Dobro. Ne valja. Plavo, crveno, žuto. Plavo, crveno, žuto. Zeleno, žuto. Crveno. Nećemo izdefati, ističe vreme, ali... Da, eksplodirali smo. Ostao je još jedan ceo modul. Da, pa ja nisam, ali vidi, apsolutno nisam, ništa je opet... Nema veze.